Trsi ove nedelje, a ostala mi dužan vođa ovo nedeljni. Ja ću samo još jednom da pitam gde su ovi ljudi sa stola. Gde je Mensur? Može do veća pošao. Okej, ako je u toaletu, okej. Ajde, može vođa ili bilo ko da pogleda ko je u sobi? Evo, Aleksandar, dolazi. Pa ne razumem šta radite ako sam ja ovde. Pa nema šta da se obuvaš, Aleksandra. Ja kažem, ovo sam... Pa što ima ko tebi da govori? To obavezno. Ne, meni nego... Čuješ moj glas? Krenula sam da se obuvam. Ja ne verujem šta... Okej, može u toaletu, nema veze. Ajde, ostala me dužan, vođa da kaže, ko će biti omiljena ličnost ove nedelje? Pa da pojačamo priču, MC Alex. MC Alex. Milane, evo, upravo sam to nemeni rekla malo prije na reklamama. Tačno sam osjetila jer je u tom gasu večeras, tačno sam znala... Čekajte, ljudi! Tačno sam znala da će postaviti mene za omiljenu... Ako si znala, to je onda meni... Zato što je u tom gasu, svi znamo kakav je luks kad hoće da... Kako si ti baš znala da ćeš ti? Pa svi znaju, Milane, kakav je luks i kad je u tom gasu, onda gleda da udara najniže i da negdje... podbodi neke osobe koje su... Ja ne razumem sad, okej, ajde, ovo sad smo već raspravili. Ne boli kurac. Uradio je Di kojemu ljubomoriše na MC Alex. Najstrašniji niti uradio mene, niti... Dobro, ali MC Alex, ti si se njemu sviđala. To je dokaz moje ljubavi, provera. Da. Pa dobro, Milane, ne bi da ulazim u to, ne bi da... Čekajte, ljudi. Dokazujem Di ljubav. Znaš kako, Milane, ostalo još malo do kraja, nema potrebe ni da se svađam, nešto ni da se tu raspravljam. Pokušavam da u miru izađem odavde iz ove kuće. Ja ću odbiti ovu, naravno, hotel, neću koristiti ni WC, ništa, nema potrebe. Mi smo se tu vređali, najstrašnije. Ja znam da negdje u dubini, znaš, on mene negdje i gotivi, znaš, ali prosto ga počne ga radi taj inat i taj bijes, znaš, i onda... to namjerno neke stvari radi. Eto, mi smo stvarno imali te neke žustre rasprave, uvrede i nasrtanje. Nema potrebe sad, znaš, kao on udara kontru D, matoru i ovo ono, nema potrebe zatim sad 18 dana pred kraj. Ljudi, napori se s tim 18 dana pred kraj, samo ću vam ja reći. Pa ne, znaš kako, Milane, ponašajte se onako, budite ono što jeste. Ja znam da u pravu si, Milane, ali prosto nema potrebe jer ja znam da je ovo... Izvini, 19 dana pred kraj ti si napravila karambol, čitav rat napolju si izazvala. To znaš i dala si matoru novi nadimak. Smrdop. Dobro, da, ja sam to u bijesu, naravno, posle svih onih uvreda koje sam ja primila, naravno da ono što mi je bilo najniže što sam mogla, ja sam udarila. Okej, pričat ćemo o tome u pretesu. Mene sad zanima, matori, komentar na izbor Saleta Luksa. Kao što sam rekla malo pre Filipu Caru, vidiš, Filipe, šta se dešava, najlakše je udariti na dva živca, na dve paljevine koje inače drže do sebe. Čekaj da ti kažem. Se sjedne narkomanči na cigaru i kao... Čekaj da ti kažem. Slušaj ovo, gledaj, ovo nije njegova jačina. Smrdljivac nije mogao za 10 mjeseci napred neku priču, zjeba tribu, trudio se na sve način. Ovo nije njegova jačina. Ovo je njegova slava. Tako da, kao što je sada Alex rekla da ubili duše. Čekaj, stare! Čekaj. Kao što... Ajde, smirite se malo, ljudi, da neko drugi kaže nešto. Kao što u dubini duše kao Sale nju gotivi. Ne. U dubini duše Sale nikoga ne gotivi. On je pokušao kod svake ovde ribe da dobije pičke ili nešto, dobio je samo kod vode. Svako je nagazio, svako je dobio ovo, izmišljao priče, govorio kao što znaš. Što za Nevenu, što za tebe. Dosta žena se ovde njega plaše i neće zato što dečko je u stanju da uradi i prikriva i sakriva svoju agresiju. Inače bi ovde napravio karambol. On ne bira muško, žensko, šta, kako je to. Kad su muškarci u pitanju, tu se polače. Neko ko ima 40 nešto godina, ne znam šta, samo da ti kažem, ja možda izgledam najgled ovako jedna mala pačko pičenica, kako se već kaže, pičko pačenica i to. Alka na vagina. Ali, ja moje konflikte nastavljam i napolju, ti ne možeš da sretneš, šta god imaš protiv mene, možeš da mi kažeš i u facu, i ovde, i napolju, i sve. Ja se ne plašim ni jednog muškarca, ne plašim se ni batina, ne plašim se ničega. Za mene si ti jedna obična ljiga koja se svetli tako što će nekoga da stavi. Ma ti si meni smješan. U 45 godina došao kao sa nama da igra reality, sad ću ja da napravim da ovu igru zakuvam, da stavim MC Alex, pa će matar da se naloži. Viš koliko sam ja jako muda, brate, razumeš ono, lifestyle, BG, trukaš ovdje, pričaš
drukaš kosu, svelo ti se učešće da drukaš kosu kurve. Ti normalan, pa ko će drugi da ti priča da sedneš sutra s tim kurvama kako pričaš da sediš, da ti pričaš ovde da opiraš ribe do ovo, da se pozivaš na ljude kako je si ti potrško. Niko ne opira, to ti radiš. Da si se tako jebala, da, ti možeš se jebeš samo kad platiš nešto. Da te neko izjebe. E ovako, te fore isto, to se više na tebe ne palim. Ti si pokazao da si, da ne držiš do sebe, da si nula, da si svrat, da si jedna pička, da ne smiješ nikome da se te nije pogodilo, vidim. Da se svetiš. Pa ne, ovo ti sad pričam zato što si mislio da ćeš iz mene da izvučeš tipa da te ja kao nešto vređam, da dođem, da nasrnem tebe ko ono veče kad si ovde rekao. Ne palim se, Luka. Čekajte, tebe, ljudi, molim nisi vas. Nisi mi zanimljiv, nisi gradski lik, ti si došao lik koji je želeo i sve žive i da, da imaš kontakte, da poznaješ neke ljude, poznaješ to što pričaš kao ti si ovo, ti si ovo. Ja sam sa ponosom Ciletom potrčko i kažem ti, Cile, volim te i drago mi je što na tom splavu radim za platu, što izbacujem đubre, što radim sve živo, što glumim, kako on kaže, cirkus ludu, sve ikada što može radim i radim za platu. Platu, ne radim i promoter i sve. I šta god da treba da se radi na splavu, ja to jesam, ali makar se neki tim tuđim perijem, ne pričam da držim neke stvari, ne pričam da sam, ako ćemo tako, ti čak nisi ni promoter. Ti radiš za dečka koji radi, koji drži promo tim na splavu, a ti si gori od promotera. Ti si neko koji dolazi u klub ti... gde ima 100 evra da bude po danu. Meni gradske priče nećeš prodavati, mnogi su ovde došli da pričaju to, ovo, ono. Ti sa ljudima s kojima se ja družim, na plavu na kojem ja radim, da mi priča o tom. Nisi prišao gazdama, nisi prišao menadžerima što ih znaš čao čao kao što se javljaju svakom radniku u klubu, tako se javljaju i tebi. Tako da te priče ja se ne palim na tebe. Što se mene tiče, kad god se sretnemo napolju, možda mi kažeš šta hoćeš, upacu, ja se tebe ne plašim. To da ćeš nekoga da izrokaš za nešto, ja tebi ništa ovde nisam nažal uradila, nisam ti vređala porodicu. Šta se ložiš na to rokenje, što ko mene boli kura da se ja bavim vama. To si ti meni rekao. Svađi kad si krenuo na MC-ali. Ti meni ništa nažal nisi mogao ovde da uradiš. Ja ti nisam vređala porodicu, nisam ti muvala ribe, nisam ti se svetila, nisam ništa. Ti imaš konstantnu potrebu mene da potkačiš, meni da se nešto kao svetiš, meni da uzimaš ne znam šta. Ja iz ovog zaključujem da ti ne možeš da budeš sa Dalilom, a da ti si itekako sviđala MC Alex. Što s toga tiče, dobio si jebi ga dve korpe. Mislim da si Dija zadovoljna, pošto je Lux teo ovim da proveri sam sebi da dokaže koliko je vaša ljubav velika. Tako da, jebi ga, ne znam šta ti kažem, smešne su mi ove čulovske priče. Neće ti smetati ako se Alex bude kupala tamo? Neće mi Milane ići tamo uopšte. Što se ne malo? A ne interesuje me, kupam se u donjem WC-u i u bazenu, meni dosta. WC-u si bio. Izabro MC Alex. Ajde da...